Mas a minha mochila já tá, mano. Ué? Gledao neku emisiju, reportažu, koja je ta Senokos, pa šta ti ja znam tamo je ono, koja se iz toho nemaju. A ne možeš nikako da kažeš. Da, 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 malo šire od toga. Ja pokrio ovako, da prije kreva. Ja plaćam 1210 dinara. On je duž. Ja sam čuvan. Turca beše, tu imaš jednu kapu. Znaš ovu do ovu furgona, kad se rogi izniš? Pre desetinu godine. Ne, ja pa...